poželim udruženju Paraklada i svima koji su podržali akciju Sakupi humani čep, jer to pre svega mnogo znači nama i mislim da je ovo jako dobra i korisna stvar. U ovoj akciji sad je prikupljeno 1178 čepova ili 383 kilograma. Meni je omogućena hodalica da mogu s njom da se krećem, što mi mnogo znači da poboljšam svoje fizičko stanje. I ovim putem bih želela da apelujem na sve one koje skupljaju čepove da nastaju još većim intenzitetom da skupljaju, a isto tako i na one ljude koji ne skupljaju čepove da počnu da iskupljaju, jer stvarno njihovo malo nama znači mnogo. Evo, mi smo upravo sad uručili Jasni ovaj rolator s kojim će ona moći da hoda i evo upravo sa nam jedna devojčica donela, dođi ti do nas ovamo. Kako se zoveš? Minja. Minja. Minja nam je donela, boga mi, 2-3 džaka puna čepova, ona kaže da to sa svojim dekom i oni kući iskupljaju, tako da je to baš jako lep svetao primer i ona će njenim drugaricama, drugarima isto da ukaže da je to potrebno, da će nama to koristiti i želeo bih da kažem da su nam deca najveći donatori čepova, oni nam najviše donose, da li kroz igru, da li to njima zanimljivo ili imaju baš svest ka nama, što je najbitnije i najbolje. Tako da evo, sada smo skupili, kao što je Jasna rekla, 383 kilograma ili u čepovima 172.000 čepova za jedan rolat. Eto, samo čisto da kažemo koliko je to, stvarno mnogo. U jednom kilogramu je 450 čepova. Tako da, velika je količina. Zahvalio bih se svim građanima, svim pravnim licima, negde blizu 80 ljudi imamo, 80 pravnih lica imamo u akciji, plus svi su ugrađeni, evo, poput devojčice, tako da svima se zahvaljujemo.